Nije bilo moguće, naravno. Ali smo zadovoljni, mnogo toga smo uštedili i mnogo manje gubili nego što smo gubili ranije. Radnici su radili, primali svoje plate, proizvodili više nego ikada. Cena čelika na svetskom tržištu je vrlo loša za nas. Cene svih komoditija u svetu su vrlo loše. Nafte, čelika, bakra. Za nas su niske cene. Mi se obično radujemo kad je niska cena nafte. Računajući, kupit ćemo gorivo ili po istoj ili po nešto nižoj ceni, ali ne računamo da nas pogađa bakar i čelik. Šta da radite, to su svetske okolnosti na koje ne možete da utičete, u tom smislu smo zadovoljni. Za nas je spasta privatizacija. Ja se nadam da će Evropska unija potom pitanju da nam pomogne, jer to je, ako smijem da kažem, da biste razumeli, reći ću vam zašto. Dakle, nama Evropska unija to treba da odobri, jer je to pitanje takozvane državne pomoći i drugih pitanja koje oni postavljaju. Ako nam Evropska unija po tom pitanju pomogne, to je, jer Kinezi hoće da uđu. Dakle, Kinezi hoće da uđu i oni hoće to da privatizuju. I mi se nadamo i očekujemo podršku Evropske unije po tom pitanju. Ako je ne dobijemo, mi smo onda u ozbiljnom problemu. I ja zato želim da verujem da Evropska unija računa na Srbiju, da misli o Srbiji i da će nam po tom pitanju pomoći. Nama treba samo njihova dozvola, ništa više. Ne treba nam njihova pomoć, ne treba nam njihove pare. Samo nam treba njihova dozvola da kineski proizvođač može da radi ovde u Srbiji i da može da prodaje, razume se, čelik na evropskom tržištu.